I zdravo ljudi, danas ću igrati Fepli, ne znam ja kako se ipak zove igrica, ali uvijek je ovo ću da igram malo. Ajde. Trebam da prolazim kroz ove. A ne, pak. Da ja da probam. Ne. Zatvori objavljeno. Snimat ću sve igrice, znači svašta snimam. Evo sad je škola, pa moram da požurim. Neće biti dugačak, sve uopšte. Fuck you, fuck. Igraju se na neke ratne igrice, ali neću stići. Snimit ću i posle. Snimit ću i posle. Ne snimit. Snimit ću. Meni se snima. Ali ne mogu svaki čas snimit ću še tutoriale. Nije to što se tiče ove epizode, ovo stavljam na YouTube. Snimit ću ovo, neće biti duga epizoda, sad ću snimiti ovo, ne znam koliko minut. Ali morao sam, a jeste ovo izludjuje igrica, ali ja ne želim da se sad nerviram i živciram. Da ja neko. Sad još malo potreba. To je to. Ne mogu ovo igrati, evo još ovaj put. Pa to je to što se tiče epizode, ne mogu ovo igrati, baš je smorava.